Od početka godine, Saobraćajci Niške policijske uprave kaznili su 310 vozača zbog upotrebe telefona u toku vožnje. S obzirom na to da je telefoniranje tokom vožnje jedan od glavnih razloga saobraćajnih nezgoda, Telekom Srbije je u saradnji sa Komitetom za bezbednost saobraćaja, Ministarstvom unutrašnjih poslova i poznatim sportistima pokrenuo akciju "Kada voziš, parkiraj telefon". Fudbaler Niškog Radničkog Aleksandar Jovanović je u akciji u Nišu razgovarao sa vozačima i besplatno im delio uređaje za bežično telefoniranje. Svedoci smo do poslednje vreme veliki broj saobraćajnih nezgoda, sigurno jedan od razloga je upotreba mobilnih telefona. Evo, ovom prilikom Telekom Srbije ima jednu kampanju koja se zove "Kada voziš, parkiraj telefon". Veliki broj nezgoda se upravo dešava zbog razgovora mobilnim telefonom ili zbog kuckanja poruka. Kampanja "Kada voziš, parkiraj telefon" ima za cilj podizanje svesti vozača o opasnostima upotrebe mobilnog telefona, ali i ukazivanje na posledice nesavesne vožnje. Prilikom upotrebe mobilnih telefona za vreme vožnje, vozaču se odvraća pažnja od same tehnike vožnje, može dovesti do izvršenja velikog broja prekršaja, kojom prilikom može ugroziti kako svoju bezbednost, tako i bezbednost ostalih učesnika u saobraćaju, a neretko može dovesti i do saobraćajne nezgode, prouzrokovati saobraćajnu nezgodu sa teškim posledicama. Procenjuje se da negde oko 20 do 25% saobraćajnih nezgoda koje nastanu upravo zbog ometanja pažnje. A najveći broj ometanja pažnje nastane upravo upotrebom mobilnog telefona. I ovako je jedna kampanja, društvena, da kažem, kampanja, može mnogo da unapredi stanje bezbednosti i saobraćaja putem promene ponašanja vozača. Ideja Telekoma Srbije za pokretanje akcije je podizanje svesti vozača o opasnostima upotrebe mobilnog telefona tokom vožnje, kao i povećanje nivoa bezbednosti saobraćaja na putevima. Mi kao telekomunikaciona kompanija, bezbednost naših ljudi, učesnika u saobraćaju i svih nas, stavlja iznad profita kompanije. U ovom slučaju, to što naši korisnici neće telefonirati u toku vožnje, nama znači za neki procenat ili promil smanjenje profita, ali s druge strane, svi smo na dobitku time što smo sačuvali živote i imovinu ljudi. Prema istraživanjima, razgovor telefonom tokom vožnje povećava rizik od nastanka nezgode 4, a pisanje i čitanje SMS poruka čak 8 puta. Istraživači porede korišćenje mobilnog telefona sa dejstvom alkohola. Telekom Srbije će i narednih meseci organizovati akciju na niškim, ali i ulicama Beograda i Novog Sada.